U Srbiji je počeo porast broja novoobolelih koji će se pretvoriti u talas i predviđanja su takva da se očekuje da će brojevi nastaviti da rastu. Član kriznog štaba Predrag Kon, gostujući u jutarnjem programu televizije Prva, rekao je da ćemo se postepeno ponovo navići na trocifrene brojeve koji nas čekaju i u narednim sedmicama. To je pitanje tog praga koji se određuje. Čim prelazi trocifreni broj, očekuje se da će dalje to da raste. Istina, to zavisi zaista od poštovanja mera i u ovom konkretnom slučaju samo od poštovanja mera, jer je vakcinisanost takva kakva jeste. Prema tome, da se poštuju mere, to bi moglo da bude, da kažem, daleko blaži porast i da to dosta duže traje. Ukoliko se ne poštuju, onda će biti brži taj porast, ali će zato nešto kraće trajati to ukupno. Tako da mi moramo da računamo da ćemo narednih nedelja, i to da neko ne misli da je to nešto od jedno, dve nedelje, to će trajati i osam i više nedelja, i vidjet ćemo onda kakva će situacija biti. Dakle, da li je prebrzo došlo do tog novog talasa, obzirom na to da smo ga očekivali tek od jeseni? Ne. Prirodni je proces, traje. Taj prirodni proces, kao što sam rekao, zavisi uvek, nisam sada nego govorio, zavisi od broja imunih i od samog virusa. Virus se promenio, postao je više prenosiv. S druge strane, mi nismo došli do kolektivnog imuniteta i zato se ovo dešava. Kon ističe da za sada nema potrebe da se menjaju postojeće epidemiološke mere, već da je dovoljno da se one poštuju, odnosno da se ne zatvaraju oči kada se epidemiološke mere krše.